take off. Hej, pozdrav svima ljudi, Herolir ovde i dobrodošli u još jednu epizodu. Znači pravim video posle toliko dugo vremena. Jednostavno ljudi, prvi video 2019. i nisam znao šta da snimim, iskreno ljudi, znači jako dugo nisam snimao, znači. I morao sam da razmislim šta želim da snimim. E sada, znači danas ću vam reći kako dobiti besplatne Fortnite skinove u 2019. bez kartice, bez ičega. Ovo je sve skroz besplatno i brate, mislim, ovi skinovi mogu da koštaju jako puno, međutim, postoji dosta skinova i dosta stvari koje možete da dobijete skroz besplatno i o tome ćemo danas pričati, tako da hajmo da krenemo. Zapravo, pre nego što krenemo, pošto mi je ovo prvi video, hoću da uradim jedan giveaway, znači, radim giveaway 2000 V-Bucksa, sve što trebate da uradite, lajkujte, subscribeujte i ostavite komentar. I to je sve bukvalno i onda imate šansu da osvojite 2000 V-Bucksa. Tako da, ali ako želite besplatne skinove, odmah nastavite da gledate ovaj video. Znači, najlakši način da dobijete ga uključite, znači samo povežete vaš telefon sa vašim nalogom i kada ga povežete, onda ne samo što će vam akaunt biti siguran, ako neko pokuša da hakuje, neće moći da uđe, već također dobijete taj bonus da dobijete Boogie Down emote i to je besplatno, mislim najlakši način, treba vam tipa pola minuta i dobijete besplatan emote, ali možemo i da nastavimo da pričamo o drugim skinovima koje možete dobiti skroz besplatno. Znači, sljedeći način, ako želite Umbrello ili ako želite Glider, trebate da samo pobedite jednu partiju u sezoni da dobijete Victory Umbrello, znači, znam da vjerojatno već svi imaju neko Umbrello, ali međutim, ako nemate, sve što trebate da odete u Battle Royale i pobedite jednu partiju i to će biti dovoljno za free Victory Royale Umbrella. Ali dobro, to je to za te stvari. Hajmo da zapravo krenemo na skinove. Mislim, ovo su bili itemi, ali hajmo da krenemo sad na prave skinove. Zašto? Realno zbog toga ste i došli. A prvi skin koji ćemo da pričamo je za one koji imaju PlayStation. Znači sve što trebate da uradite da dodate na njihovu stranicu i možete dobiti besplatan skin. I da, to je to. Međutim, ako nemate PlayStation ili ako nemate PlayStation Plus, možete da probate da nađete prijatelja koji zapravo ima to i može dobiti skroz, možete samo da se ulogujete kod njega i tako da dobijete besplatan skin. Znam da to možda nije najbolji način, ali međutim, to je besplatan skin i znam da dosta vas ima PlayStation i samo trebate da ga redeemujete, a možda niste ni znali za to i sad ćete prvi put znati da ste imali besplatan skin koji niste nikad uzeli. Ok, hajmo da krenemo na sljedeći metod. Znači, sljedeća stvar je preko Twitch Prime-a. Sada svakog meseca dobijete tipa, preko Twitch Prime-a možete da dobijete neke skinove skroz besplatno. Znači, sve što vam treba je Amazon Prime account. Znači, samo odete na stranicu Amazon, napravite account i onda uradite free trial za Amazon Prime. I onda odete na Twitch i onda imate to i možete da redeemujete besplatan kod za skin. Znači, možda je malo zbunjujuće, ali da, to je to. Znači, znam da znate za Twitch Prime, zato ne želim da idem u detalje, ali ako želite totalan tutorial kako dobiti besplatno sa Twitch Prime, znači, da skroz odem od bukvalno nula, znači, da sve objasnim, mogu i to da uradim. A sljedeći skin koji možete da dobijete je Galaxy skin. Sad, naravno, svi znaju za Galaxy skin. To su toliko stare vesti. Međutim, postoji jedan metod koji sam ja zapravo uradio i koji možete da probate da uradite. Znači, ovo je metod da dobijete taj Galaxy skin skroz besplatno. I postoje dva metoda. Prvi metod je da odete u prodavnicu, tipa odete u MTS prodavnicu i odete na telefon, tamo je već instaliran Fortnite, ulogujte se na vaš account i dobijete besplatan skin. Sada, ovo je urađeno na svim telefonima. Mislim, realno, ovo su svi već uradili. Ali postoji još jedan verovatno lakši metod. Sljedeća stvar što trebate da uradite, znači ne sljedeća stvar, nego drugi metod kako možete da dobijete ovaj Galaxy skin skroz besplatno, jeste da ih pozovete i kažete, hej, ja sam kupio taj telefon, ali nisam dobio moj kod i mnogi ljudi su zapravo dobili besplatan kod, to znam iskustvo, na primjer, možete da pozovete i kažete nisam dobio kod i sad naravno oni će biti izbunjeni, ali ako im objasnite možda vam čak daju besplatan kod ili možda pitate mogu li da dobijem telefon samo da ga vidim tipa
iz kutije i onda ga dobijete. Ali da, zapravo možete dodati u bilo koju prodavnicu i postoji toliko puno načina na koji možete da probate da dobijete besplatne skinove i zapravo je veoma zanimljivo koliko je lako dobiti taj Galaxy skin besplatno. I videla sam mnogi ljudi koji su to uradili. Mogu da radim tutorial na tome, to kažem za bukvalno sve što kažem, ali šta ću na ljudi, znači ja volim da pravim tutoriala. Ali da ljudi, to je to za one stvari koje ću pričati u ovom videu, ima jako puno tu stvari, mislim, ja volim da radim ove videe, znam da ljudi vi volite da gledate, free skinovi su najbolji. A da ljudi, znači ne zaboravite da uđete na moj giveaway koji sam rekao, znači sve što trebate je da lajkujte, subscribe-ite, uključite notifikacije i možete da osvojite 2000 V-Bucksa. Ali i to je to za ovaj video i čao.